je tih broja na prijedno projektu negdje. Čestitam mojim djevojkama na pobjedi. Mislim da nam je značila pobjeda toliko toliko jer smo ušli u drugu fazu poraza. Ostavljamo da se spremamo za dalje utakmice, da to podigramo što bi dalje. Ja se podižem da čestitam ekipi na taj korak negdje, čestitam za jedan prijav zasluženo. Što se tiče moje ekipe, mislim da smo bili mnogo bolji frontbolera, mislim da bi možda i osvojili po dva boda. Ali dobro, je sad teško kolo u Nišu, pa se nadam da. Ja bih čestitao domaćinu na večeraš na odigranoj partiji. Mi smo bili jako, jako loše večeras, neke devojke koje su dobile šansu, nisu iskoristile na najbolji način. Ne bih dalje nešto komentarisao, čestitao bih još jednom domaćinu i Đuri na svemu ovome što radi na ovim devojkama koje su odlične, što su otišle. Prvi deo što su igrali i ove devojke, danas što su igrali, samo mogu reći svaka čast za Đuri. Hvala lijepo rečima, čestitke više nego zasluženo pobjede, čak sa ne znam koliko bilo 4-5 na kraju. Na terenu se je osjećalo da je to mnogo, mnogo više. Iskusno devojke je treniranije, stabilnije u igri, su to tačno su ti neki detaljne faze odlučivali u nekom momentu kad je bila rotacija, tu smo uspeli da se vratimo, naravno postoje ono kad nismo uspeli. Mi imamo neke naše stvari koje malo rešimo, dodatno ćemo da na konferencijama, na čestitam konferencijama pobjede, a mi dalje moramo da radimo mnogo na naše stvari. Hvala.